Dobar dan, gledate Tri tačke. Ovo naše moderno vreme donelo je veliku potrebu za novim naukama, disciplinama i ličnim usavršavanjem. Ono što je nekada bilo dovoljno, a to je škola, struka, konkretno znanje, sada se podrazumeva. Nad gradnjom osvajamo sada svoju poziciju i na poslu i u društvu. Mora mnogo da se uči i da se radi na sebi. Postoje srećom ljudi koji se bave time, umeju da nas nauče, usmere i pomognu. Moja gošća danas je Slavica Skvajer, prvi NLP trener u Srbiji i osnivač NLP instituta. Jako mi je drago da ste ovde danas. Dobar dan, hvala vam što ste došli. Dobar dan, ja sam presrećna što ste me pozvali. Hvala puno na pozivu. Hvala vam. Hajde, NLP, mi uvek koristimo tu skraćenicu, to znači neurolingvističko programiranje. Jeste, to je jako rogobatno. I ljudi se uplaše kad to čuju koji ne znaju, jer prvo pomisle ima veze s medicinom. Ljudi obično pomisle, kad malo se raspitaju, pomisle da to ima neke veze sa programiranjem drugih ljudi. To programiranje ih uplaši, onda neće da se druže više s vama kada idete na to edukaciju. Da, neurolingvističko. Tako da sam ja sa mojim polaznicima to osmislila novo neko ime, pa smo nazvali mi onako iz milošte čitavu metodologiju nauka ličnog prosperiteta, da ne bismo više plašili ljude, zato što to nije tačno da služi programiranju drugih ljudi, već to programiranje služi nama da mi promenimo kod sebe sve one stvari koje nam nisu korisne, a koje smo nekada usvojili. Nekada su nam možda i bile korisne, ali prosto više nisu kao neke navike kojih ne možemo da se rešimo ili nešto što želimo drugačije da radimo i da mislimo za sebe i za budućnost. Da, Slavice, mi mnogo toga znamo u teoriji i bez učenja ovako nekih novih disciplina. Mi znamo da treba da budemo optimistični, treba da budemo vedri, da imamo jaku volju, da budemo hrabri. Sve mi znamo, ali realizacija je ono do čega je teško stići. Skloni smo da odlažemo i važne odluke, da nemamo snage, da se vadimo na sve i svašta, a upravo je ovo jedan od načina da čovek se, kako da kažem, na baždari, da uspe da uradi ono što je naumio. Pa nije samo da uspe da uradi, nego prosto da živi jedan kvalitetan život u današnje vreme. Današnje vreme je mnogo drugačije nego pre 50 ili 100 godina. Ljudi mnogo toga imaju da hendluju, puno informacija, puno zadataka, puno planova, puno svega. I onda se ljudi jednostavno pretovare raznim stvarima i onda je jako teško u takvoj situaciji kada je čovjek preopterećen da zaista budemo ono što želimo da budemo. Svi žele da budu dobri roditelji, dobre ćerke, majke, dobri prijatelji, dobri, ali jako je teško zato što jednostavno previše stvari imamo i zbog toga što je opterećenje danas veliko, potrebno je da ljudi jednostavno rade na tome da steknu što više mentalne i emocionalne, ali pre svega duhovne snage da bi mogli to da hendluju i da budu onakvi kakvi žele da budu u tom životu i da umeju da uživaju isto u tom životu, ali nije poenta samo protrčati kroz život. Da. Ko su ljudi s kojima se vi susrećete? Ko dolazi kod vas na treninge? Pa najčešće dolaze ljudi kod mene u jednoj kategoriji koju ja zovem preopterećeni mladi ljudi. U stvari mladi. Ja mogu da kažem to je jedna kategorija negde od 25-30 do 50-55 godina. Ljudi koji su onako punim plućima u životu i koji su na današnje vreme puni planova, puni ideja, koje su negde i preuzeli iz okruženja. Znači, i pola tih stvari uopšte nisu njihove. Preuzeli su iz okruženja da sve nešto mora. Znate, na današnje vreme sve se mora. Da. Mora. Čim se dete rodi, zna se da će završi fakultet. U stvari zna se još dok je ultrazvučna sličica crno-bela, da će da završi fakultet. A onda, znate, ljudi se preopterete time ne da samo da završi fakultet, nego mora dete da studira u inostranstvu. I mora da uči sa 2,5 godine engleski. I mora se sve mora. Mora da se nosi 38. Ali sve je to uvek iz najbolje namere, samo što nas je to uništilo potpuno. Apsolutno, ali se preopterete tim svim tim stvarima koje mora i treba i onda jednostavno oni imaju velike planove za sebe, za svoju decu, uopšte velike planove i veliku želju, ali se toliko preopterete da jednostavno upadnu u stres i stres nikako ne spada jer sve ide na gore i na gore i na gore i nekako upadnu u to da hoće da budu, ne znam, žene, na primjer, perfektne majke, perfektne na poslu, bolje od muških kolega, bolje od ovoga, od onoga i šta ja znam. I onda to napravi u stvari
to neko stanje, što bi rekao jedan moj učitelj, ljudska bića su jedina bića koja su sposobna da održe stres 24 sata, 7 dana u nedelji. To niko drugi ne može, ni jedno drugo biće na planeti ne može. Ali to uzima svoj danak. Ali to uzima svoj danak i oni dobijaju simptome s vremenom i jednostavno život, iako je možda prepun, one su toliko opterećene da ne vide uopšte da je život lep i da puno toga već imaju, jer formira se jedna percepcija koja je vrlo interesantna, to je percepcija za ono što još nema i samo usmerenost na to. Da, vi ste za ovo čime se sada bavite morali ozbiljno da se edukujete, ali sasvim sigurno da tako nešto bez isto ličnog iskustva nekog ne bi bilo dovoljno dobro. Kakva je vaša priča? Vi ste potpuno drugim stvarima se bavili ranije, do pre 12-13 godina. Pa da, ja gledam ljude koji vrlo često flertuju sa ovom temom, nauče tako teoretski i onda bi sve da rade, ali... Ali ja mogu da vam kažem, znate, ono kad su pitali moju da li je čitao na Drinje Ćupriju, ja sam u stvari kao mujo, ne samo da sam čitala, nego sam odala. Sve sam promenila u životu. Ja sam, kada sam upoznala NLP pre 16 godina, u stvari radila kao key account manager u Nemačkoj u jednoj solidnoj kompaniji. Nakon godinu dana sam postala direktor prodaje zato što sam povećala promet koristeći NLP za više od 100%. I onda sam zaista još u to vreme odlučila da hoću da dođem u Srbiju i da donesem to ovde, zato što sam znala da niko ne radi, a da ljudima treba. I da ljudi mogu zaista da profitiraju od toga i da žive ovde srećniji i zadovoljniji. I onda ono što sam uradila je krenula u promene. Ja kažem uvek za sebe, ja sam ekspert za progres, promene koje su u stvari progres. Jer promena sama po sebi ne mora da znači i progres automatski. Može da bude promena na gore, znate. E sad, ljudi bi vjerovatno rekli možda je to promjena na bolje ili na gore, ali ja sam promijenila državu, došla sam iz Nemačke u Srbiju. U Srbiji sam osnovala NLP institut nakon 2 godine rada i putovanja iz Nemačke u Srbiju. Od 2004. sam počela da radim u Srbiji, Metalca Gornji Milanovac, onda sam 2006. osnovala institut, onda sam 2008. osnovala coaching akademiju, prvu u Srbiji. Što znači promijenila sam profesiju skroz, promijenila sam državu, promijenila sam grad, promijenila sam svašta nešto, promijenila sam lični opis, pošto sam ranije imala 120 kila, sad nemam više toliko, promijenila sam muža i tako, svašta nešto. Imate i novu kucu. Imam kucu, da, to mi je jedina koju sam ikad imala i puno je volim. To je naš terapeutski pas koji održava divnu atmosferu u našem institutu i među našim polaznicima. Da, divne su ove fotografije vaše, ali rekla bih ovako koliko mogu da vidim da je uglavnom neki poslovni svet, to tako deluju. Kao što ste rekli, mladi su ljudi, ali to su ljudi koji već nešto ozbiljno rade, već su se školovali i nadograđuju se zapravo kod vas da bi im bilo lakše i da bi optimalno koristili svoje resurse. Tako je. Mi imamo ljude koji su tek izašli s fakulteta ponekad, zato što mi i gostujemo dobrovoljno na fakultetima, držimo predavanja, podučavamo mlade da krenu ranije, jer ja razmišljam da sam krenula sa 25, gde bi mi bio kraj, ali tako da dolaze nekad i sa 25 do 30 godina mladi ljudi, ali dolaze nam ljudi koji su onako, znate, došli u tačku svog života gde shvataju da sve ono što su im rekli da mora i treba da se uradi, su uradili. Znate, ono, treba da završiš fakultet, treba da nađeš posao u struci, treba da se udaš, treba da rodiš decu, treba ovo, treba ono. Oni to sve uradili i došli do jedne tačke gde pitaju se i šta sad, gde sam tu ja, gde je moj život. Zaglavio sam se. Tako je, mislim, prosto i dalje sam prazna. Obično mi imamo... imali smo ranije možda 90% žena, a sada imamo nekih možda između 60% i 70% žena. Počeli su muškarci da nam dolaze, što je divno. I jednostavno su počeli da postavljaju sebi pitanje gde sam tu ja i kako da poboljšam svoj kvalitet života. Očigledno sve ovo što sam uradio, što su mi rekli da ako uradim bit ću srećan, nije tako, nisam srećan. Pomenuli ste malo pre ključnu reč, promena. Promena je nešto
čega se svi plašimo. Možda bismo se manje plašili da je vreme neko lagodnije, da je čovek ima više izbora, kao što je nekada imao više izbora. Sada su izbori jako mali i ljudi se ustežu, a vaš život je upravo obeležila velika promena, znači i zemlje, i kompletno profesije i svega. Šta ste sve rizikovali time? Kako ste stisnuli petlju da napravite taj veliki rez u životu? Pa, moram da kažem da ja to gledam sasvim drugačije iz drugog ugla, što je možda neobično za ljude. Ja mislim da bi najveći rizik bio da nisam to uradila. Da je to, nema većeg rizika nego živeti život sa kojim čovjek nije zadovoljan zarad vere u to da je to možda sigurnost. Ali to je u stvari sigurna robija. Znate, osnažiti se i krenuti rizikovati da živimo ispunjen život je mnogo manje rizik nego ostati tu gdje jesmo i znati da smo nezadovoljni i tako živjeti iz dana u dan. Znate, živjeti jedan isti dan do kraja života. Dan mrmota. Tako, dan mrmota. Ili se jednostavno osnažiti. Mislim, meni nije bilo lako. Meni je trebalo 3 godine da donesem odluku od momenta kada sam poželjela da to uradim, da zaista donesem odluku. I kada sam je donela da dođem u Srbiju, da dam otkaz i dala otkaz, moji prijatelji, rodbina i svi su mislili da sam sišla s uma. Da sam došla one ženske godine kad žene polude, znate. I da ne znam šta ću od sebe. Neki su mislili da sam luda zbog godina, a drugi su opet mislili da sam besna, jer sve imam. Ja sam bila direktor prodaje, imala sam veliki službeni auto, divnu kancelariju, ogromnu platu, mladog asistenta. Znači, sve što se misli kao, e sad je neko uspeo. I ja sam stvarno to imala, ali sam znala i šta sad? I šta sad? I onda sam rekla, sad želim zaista da učinim nešto, da doprinesem ovom svetu, da bude značajno što sam ja živala ovde i da odem u svoju zemlju, da donesem nešto što tamo nema, da to radim na najbolji, najprofesionalniji način koji je moguć, na najetičkiji način i da učinim da nečiji život bude bolji zato što sam ja tu. I danas kad znam da su mnogi životi bolji i srećniji, mnoga deca možda srećnije žive sa srećnijim roditeljima i odrastaju, ja mislim da ne postoji bolja odluka i manji rizik u mom životu od onoga što sam uradila. Da, kao da ste znali koliko će biti uspešno. Važno je i biti prvi ili među prvima. Vi ste prvi doneli NLP program u Srbiju. Vi ste prvi sertifikovan, jel tako, i predavač. I napravili ste institut koji postoji dan danas, evo već 12 godina. Da li vi regrutujete i neke nove predavače? Ili samo držite predavanja? Kako da ne? Vi ste vidjeli na slikama, tu su na slikama su se vidjeli moji kolege. Jedan kolega koji je tu sa mnom na slikama je došao na prvi trening koji sam ikada držala. Završio prvi praktično, završio prvi master, prvi trenerski trening za edukovane edukatore i on je dan danas sa mnom i radimo zajedno. I imamo još i drugih kolega, edukovali smo puno drugih i svi koji se danas bave NLP-om ili su moji učenici ili su učenici mojih učenika u Srbiji. Znači, od vas je sve krenulo. Sve je krenulo od mene. Ono što je stvarno, ja moram da kažem, biti prvi je možda zvuči dobro, ali u vreme kada sam ja došla u Srbiju, niko nije znao šta je NLP. Ljudi su me u mentalcu dok sam radila još 2004. 5. i 6. pošto sam edukovala celu njihovu rukovodeću strukturu, u to vreme su me zvali NLO. Zato što je to bilo najbliži ekvivalent poznat onome što ja radim. Tako da stvarno je bilo jako... Danas sam jako srećna da nakon 12 godina ljudi znaju šta je NLP i puno ljudi. Na tom prvom NLP starter programu koji sam pravila je bilo 2006. godine, pošto sam tada otvorila institut, bilo je 12 ljudi sa tim mojim kolegom danas koji radi sa mnom. A sad pred nedelju dana, kada sam držala taj starter program, imali smo 160 ljudi na treningu, tako da je to sjajno. Ja sam presrećna da vidim da ljudi zaista žele da nešto urade, da budu bolji sebi, da budu bolji drugima. Volela bih da nam pričate o tome kako izgleda jedno predavanje, jedan trening i šta je sve na vašem programu. Imamo vremena, naravno, za sve to srećom. Samo da vidimo reklame par minuta, pa se vraćamo Slavici Skvajer, koja je prvi NLP trener u Srbiji i osnivač NLP instituta. Dozvoli sebi da budeš bolji. Peugeot 2008 od 157 € mesečno.
Šta biste očekivali od multivitamina? Za nju više gvožđa i folne kiseline. Za njega više vitamina B. Sa novim centrom multivitaminima uzmite vašu dnevnu dozu multivitamina za različite potrebe. Sa optimalnom dozom vitamina i minerala. Za njega i nju. Azaro klubovi. Ekskluzivni beogradski sistem restorana za proslave, venčanja, krštenja, rođendane i sve ostale svečanosti. Azaro klubovi. Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Holandski plesni teatar, Foresight kompanija, kompanija Dimitrisa Papajoanua, Complexions, kompanija Kristijana Ingimarsona, VIP s ponosom podržava 13. Beogradski festival igre od 19. marta do 10. aprila. Komunikacija u pokretu. VIP. Turistička organizacija Srbije vas poziva na Kopaonik, Zlatibor, Taru, Zlatar, Staru planinu, Sjenicu i Divčibare. Izaberite na www.srbija.travel da zima prija svima. Dozvoli sebi da budeš bolji. Peugeot 2008 od 157 eura mesečno. Gošće tri tačke danas je Slavica Skvajer, NLP trener, predavač, rodonačelnik te discipline ovde u Srbiji. Hajde, samo zaboravila sam vas pitam malo pre kad ste pričali o tom velikom rezu i dolasku iz Nemačke u kojoj ste dugo živeli u Beograd. Kako izgleda posle mnogo godina sudar sa Srbijom u kojoj se ipak posluje vrlo često na razne drugačije načine nego naročito u Nemačkoj, koja je jako disciplinovana jedna zemlja? Meni je bilo zaista to jako, jako neobično, jako teško da se prilagodim potpuno nepoznatom za mene sistemu, koji u principu i nije sistem. Ali ono što sam shvatila je da u tom nesistemu postoji neograničeno puno mogućnosti. I zato ja našu zemlju iz milošte zovem zemlja neograničenih mogućnosti. Pa to je kad se posmatra sve sa vedrije strane, onda sve bude super. Pa da, okay. Kako čovek da bude uvek optimista? Kako uvek da bude napunjen dobrom energijom, dobrim očekivanjima? Mi svi znamo da je to pola zdravlja. Ali isto kao ono što smo pričali na početku, jako je teško to primeniti. Teško je se ustati ujutru kada je sve oko tebe sivo, znamo kakva je naša svakidašnjica ovde u Srbiji, i reći sebi, ok, život je lep, idem u novi dan, punim plućima, srećan i prihvatit ću sve najlepše i najbolje moguće. Kako to uraditi? Pa zar je to teže od onoga da ustanem sav, nije mi ni do čega, i da se vučem kroz dan? Nije li to mnogo lakše? Količina truda je, kako kaže ona izreka, je ista. Da. Samo je fokus drugačiji. Znači, mi zaista učimo ljude da promene fokus, da promene perspektivu, zato što količina energije koju potroše na to da ustanu optimistični i raspoloženi je mnogo manja nego što im je potrebno posle ove energije da prođu kroz dan svi onako mrzovoljni i nikakvi. I jedni drugima da sikću i tako dalje. Mnogo je prijatnije za svakog i jednostavnije je lakše ako ujutru uopšte dođete do svesti da birate i da shvatite da u stvari vi birate. To je velika stvar. Da se dođete do shvatanja da vi možete da birate danas hoćete li da idete mrzovoljni kroz dan ili hoćete raspoloženi kroz dan i da ne dozvolite nikome da vam pokvari dan. To se vežba, jel da? Naravno. Znate kako, to je jednostavno. Znači, vi možete ujutru da ustanete i da razmišljate. U stvari, evo ovako ću reći. Svako kad ustane ujutru kod nas, istušira se. Ima tu neku takozvanu telesnu higijenu ili bar opere zube. Danas je to normalno, znate, da ljudi vode računa o telesnoj higijeni. Ali mentalna higijena je zapostavljena poprilično. Tako da i pored toga što su ljudi oprani, našminkani, sređeni i tako dalje, iz njihovog uma, iz njihovog sistema, iz njihovog emocionalnog tela se širi vrlo neprijatna atmosfera ili energija. I za to možemo da se pobrinemo vrlo lako. Isto kao kad se tuširamo, možemo u to isto vreme razmišljamo šta je predivno u mom životu zbog čega mogu danas da budem srećna. Naprimjer, tuš.
nije li predivno imati toplu vodu? Ne znam da ste nekada bili negdje da ne postoji tuš. Da. Niko ne razmišlja o tome. Ne, pa, ali, znate, sve nam se podrazumeva. Sve se podrazumeva. Dok je tu. Ljudi kažu samo da mi je ovo. Ne, i to će da se podrazumeva kad bude deo našeg imetka i naše svakodnevice. Znate, ako hoćemo da podrazumevamo sve i da tako funkcionišemo, onda su svi ciljevi koje smo sebi postavili potpuno besmisleni. Zato što onoga dana kada ih ostvarimo, oni postaju nešto što ne vidimo, na što ne obraćamo pažnju, na zašto uopšte nismo ni zahvalni, ni srećni da je u našem životu i želimo ono što nemamo. Znate, ljudi kažu, ja vozim Juga da mi je Golf. Kad voze Golfa da mi je Mercedes. Kad voze Mercedesa da mi je Porsche. Potpuno je sve jedno. Kad je Porsche, onda plaču u tom Porscheu zbog nečega što nemaju. Sve jedno. Poenta je u tome da budemo zaista zadovoljni i srećni sa onim što imamo, tako da bude smisleno ono što sebi, za čim se trudimo, što želimo. Jer je smisleno, kad budemo to imali u životu, onda ćemo mu se radovati kao što se radujemo tušu, kao što se radujemo krevetu, kao što se radujemo zdravlju. Znate, kaže ljudi, kad izgubim zdravlje, onda znam da je divno sam ga imao. Pa što ne bismo bili srećni dok ga imamo još? Mislim, da, imamo mi malo i taj drugi problem što se plašimo uroka raznih. To je prosto da ne traže pare u zajam ako nam je dobro. Pa da i da nešto ne izbaksuziraju. Ljudi vrlo često nisu zahvalni, verujem, ovdje kod nas, da nešto ne izbaksuziraju. Sjetim se i one naše navike, znate da malu decu pljujemo kad kažemo pupu što je ružno. Da. I u stvari to je programiranje. To je negativno programiranje. Jer mi u stvari posle se čudimo što imamo tinejdžeri i već odrasli koji su nesigurni i koji su nesrećni. A od malih nogu im govorimo sve najgore. Znate, to je programiranje. Tako da u principu je jedno, ja mislim, kolektivno reprogramiranje potrebno za naš narod. Ja sam srećna da sam jako puno u zadnjih 10 godina uradila i da jako puno ljudi je naučilo da bude zahvalno za ono što ima, da sa radošću rade, da imaju još više onoga što im je potrebno, ali da se raduju tome i da budu zahvalni sebi, da budu zahvalni drugima i da umeju da oproste sebi i drugima za stvari koje su možda pogrešili u životu i da umeju da imaju optimizam. I vero, to je, znate, ja kažem, ja radim na jednom sređivanju života, imam jedan program autorski koji se zove Power Life Design i on podrazumeva da ljudi uzmu svoj život u svoje ruke. Ali ne samo u budućnost, nego čitav svoj život. A to znači da sve što ih opterećuje iz prošlosti, jednostavno blagoslove oproštajem, ali znate, oprostiti intelektualno nije isto kao oprostiti emocionalno. Ne da oprostimo da bismo odobrili nešto što nam se desilo. Da. Znači, zapamtimo, ne verujemo više tim osobama, ali jednostavno im oprostimo što to uradi, ne nosimo sa sobom. Da. Oprostimo sebi. Shvatimo da smo pogrešili, da to tako ne treba da bude, ali oprostimo sebi da smo pogrešili i idemo dalje. I onda to je jedna stvar. Druga stvar je sadašnjost, da se fokusiramo na ono što imamo sad i ovdje. Ako ne umemo da otvorimo svoje oči za sve predivne stvari, ljudi kažu mi živimo u najgore vreme. Mi živimo predivno vreme. Ova zemlja je predivna. Mi imamo vodu, struju. Znate, ljudi ima na planeti zemalja koji ljudi će odrasti, nikad neće vodu te kuću imati u svom, ne znam, stanu ili negde. To možda zvuči patetično, ali razmislite, mi živimo u predivno vreme. Naše bake, deke nisu živjeli takvo vreme. Imamo sve na svetu skoro i možemo da pristupimo, ne znam, internetu, znanjima, raznim stvarima i besplatno i sve tako. Samo nemamo vremena i nemamo mira, ali to moramo da naučimo da postignemo sami. A nemamo vremena od čega? Od poslova, obaveza. Da li je samo posao i obaveza ono što nas sprečava? To je pitanje. Da. Da li je to naš jedini problem? Ili je fokusiranost na posla koja nisu naša posla? Na nesreću koja nije naša nesreća i tako dalje. Znači, zaista da se okrenemo oko sebe, u svom domu, u svojoj porodici. Da kažemo zdrava deca, hvala ti. Krevet, hvala Bogu. Srećan sam danas. I onda sa optimizmom i verom u to da je divno i budućnost da dolazi dobra. Idemo napred. Puno sam naučila od ovog divnog čoveka koji se sada pojavlja na televiziji. To je čovek koji vas je uveo, Amerikanac, je li tako? Pa on je od početka bio moj mentor. Ne baš od samog početka, ali od početka kreiranja instituta u Srbiji je bio moj mentor. On je jedan veoma produhovljen čovek koji je sa vrlo puno etike shvatao da bilo šta da podučavamo ljude
Ovo je osnivač NLP-a uopšte. Ovo je moj muž novi koji mi pomaže u svemu. Ali htjela sam reći, to je moj kolega i moja koleginica NLP treneri koji sada rade sa mnom godinama, to su polaznici. Ali htjela sam reći da nas je učio Tom Best da zaista bilo šta da podučavamo, a u ovom našem slučaju to je NLP i coaching, da unosimo svetlost i ljubav u živote ljudi i da je to iza reči prosvete. Znate, svetlost je u stvari da naučimo ljude da rastiraju strahove, sve koje imaju, da puste ljubav, da ih da ispuni njihovo unutrašnje biće i da iz tom ljubavlju, tom svetlošću u stvari osvetla sve one koje su njihova deca, njihovi saradnici. Jer ljudi toliko nanose bola jedni drugima da je to strašno. Da, to je strašno. I vrlo često nisu svesni toga. I mi verujemo da su svi ljudi dobri i da ne žele to da rade. Da niko ne ustane ujutru i kaže sad ću da nanesem bol nekome koga volim ili tako nešto. Ali se dešava svaki dan. I zato NLP služi kao alat da naučimo ljude da, iako je teško, ali da im damo alate koje mogu lako da se nauče i da stvarno budu bolji, da stvarno budu bolji roditelji, da osveste neke stvari, da osveste šta to povređuje, šta povređuje partnera, šta povređuje dete, šta povređuje roditelja, šta nas međusobno povređuje. Kad osvesti, postanemo svesni nesvesnih unutrašnjih procesa i tih spoljnih odnosa, da onda možemo sasvim drugačije da upravljamo svojim akcijama i da one budu u skladu sa onim što mi želimo, a to je da budemo dobri i da budemo, da kažem, što čovečniji. Da. Ako nekome nije lako, na primjer, da stigne do vas, vi ste napisali jednu jako zanimljivu knjigu, može li ona da mu i bez vašeg ličnog prisustva i predavanja pomogne? Puno ljudi mi piše kako im je ta knjiga mnogo značila i ja sam zbog ljudi pisala, ljudima se obraćala jer zaista ljudi ne mogu da dođu do mene, svi nemaju možda ni novca i mi poklanjamo knjigu na institutu kogod hoće da dođe na institut, mi mu poklonimo. U knjižarama ima svuda da se kupi, nije preterano skupa, mislim da je od 500 do 700 dinara i unutra je uglavnom puno stvari koje mogu da pročitaju i sami da isprobaju. Imaju 22 vežbe koje im pomažu da sami prođu kroz taj proces. I knjiga je trenutno bestseller i jedan od velikih izdavača američkih se zainteresovao za moju knjigu. Ja sam jako srećna, imam ugovor i uskoro izlazi na engleskom. Divno. Evo, bližimo se kraju emisije. Volela bih da pričam o ovome što je aktuelno kod vas. Vi ste se upravo vratili iz Amerike i Brazila gde ste bili, koliko ste rekli, 5 nedelja. U Americi ste predavali na engleskom, znači sa svojim kolegama iz celog sveta. To okupljanje je bilo na mestu koje je značajno, pretpostavljam, za sve vas. To je institut Toma Besta gde sam bila u Americi. Tamo sam držala jedan modul standardne edukacije u NLP-u i držala sam moj Power Life Design program već po treći put. A u Brazilu sam bila sa dva najveća imena iz coachinga NLP-a. To je Robert Dilts i dr. Steven Gilligan. Oni su, u stvari, može se kaže da je Robert Dilts preuzeo od začetnika NLP i napravio ovo što danas poznajemo kao NLP, to u treću generaciju NLP-a. A dr. Steven Gilligan je neko koji je radio dugo sa dr. Miltonom Eriksonom, on je jako poznat psihoterapeut, hipnoterapeut i kreirao je coaching treće generacije koji danas poznajemo. To su dvojica mojih mentora i kolega kojima sam imala veliku čast i zadovoljstvo da asistiram na tom treningu, da budem deo tima i zaista da, ne znam, da pijem kafu s njima, da pričam. Ali još jedna fantastična referenca za vas, zaista. I mnogo da naučim. Mislim, referenca tamo ovamo, ali to što sam ponela odande i što nosim inače i što mogu da u svakom trenutku ih kontaktiram i što imam njihovu podršku, ali znaju da radim divan posao i da ono što su oni stvorili nosim dalje na najetički mogući način, to mi mnogo znači. Slavice, mnogo vam hvala na ovoj divnoj priči danas. Slavica Skvajer, osnivač NLP instituta ovde kod nas u Srbiji i žena koja je donela neurolingvističko programiranje koje zvuči jako
nekako neobično, ali je jako plemenita disciplina i važna za sve nas, nešto što je stvarno za svaku preporuku. Bila je moja gošća danas. Ja se nadam da ćemo imati priliku da nastavimo. Stavimo tri tačke sada, pa nastavimo priču neki drugi put. U našem logu imaju isto tri tačke, zato što radimo NLP i puno toga. Hvala puno na pozivu, Ivana. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Hvala, Slavice. Vidimo se ponovo onda. Slavice Skvar, gošća tri tačke danas. Doviđenja.